Dragi gledoci, sa mnom je u studiju Marko Tanasković, dekan Tehničkog fakulteta Univerziteta Singidunum. I pričat ćemo o jednoj jako aktuelnoj temi, ne sada nego uvek, a to je svest o visokom obrazovanju, zašto mladi ljudi odlaze u inostranstvo, zašto nisu na ceni, da tako kažem, privatni fakulteti i o mnogo, mnogo tema što se tiče visokog obrazovanja. A sve to da sklopimo u ovih blizu 15 minuta. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala ti puno što si došao ovako rano. Nećemo se persirati, prosto ne ide mi da, da persiram mlade, uspešne ljude, ovaj, ali tu je naravno poštovanje. Dakle, zašto ljudi odlaze u inostranstvo, mladi ljudi? Zašto, zašto više cenimo fakultetu inostranstvu, a naše, mogu slobodno reći, ni podaštavamo? Pa vidite kako, obično su te migracije uslovljene nekim ekonomskim uslovima. Dakle, ako pogledate šta ste završili i šta možete da radite, onda obično ljudi kažu da negde u inostranstvu za isto to zanimanje ću imati veću platu ili ću moći da bolje živim. Ili što se često kod nas dešavalo ranije, a dešava se još uvek i sada, da imate neka zanimanja za koja ovde praktično uopšte ne možete da nađete adekvatan posao ili gotovo nikakav posao, pa onda, mm -hmm. pa onda ljudi odlaze. Dakle, stvar je, ja bih rekao, negde uopšte u ekonomskoj situaciji, ali donekle i u planiranju, odnosno organizovanju visokog obrazovanja. Ako vi edukujete stručnjake za nešto za što apsolutno u državi nema potrebe, dakle, onda je potpuno normalno očekivati da će oni da odu negde drugde gde za takvim kadrovima apsolutno ima potrebe. Dakle, to su prosto logične, logične stvari. Da, ali da li nima život u inostranstvu, da li su oni spremni na toliko žrtvu da, od, da odu od svojih roditelja, rođaka, brata, sestre, devojke, dečka i da tamo žive sami zarad obrazovanja? Uh -huh. To će im naravno trebati za ceo život, ali to je ogromna žrtva. Je za to i isplati? Uh, vidite, ja, ja mogu da vam pričam iz svog primjera. Znači, ja sam proveo 7 godina u inostranstvu. Tamo Gde? sam završio master uh -huh. i doktorske studije u Cirihu. Znači, uh -huh. završio sam ETH u Cirihu. Uh, kad odete tamo, stvarno nije lako dok se prilagodite i tako. Drugi jezik, drugi sistem obrazovanja i tako dalje. Ali ono što ja mislim da, da, da mlad čovjek može da dobije kad ode, parem jedan deo školovanja u inostranstvo, bude izložen nekom potpuno drugačijem sistemu razmišljanja. Znači, to vas mm -hmm. sve obogati kao ličnost. Naravno, steknete nova znanja koja, ajde da kažem, na matičnoj ustanovi možda niste mogli, a, ili su ona drugačija, drugačija predstavljena i tako dalje. Tako da, generalno, što više različitih modela, različitih pristupa obrazovanju upoznate, To je, mislim, bolje za onoga ko zapravo studira na neki način. Da, je se širi svest, moždana svest, vijuge, samom tom hrabrošću kada neko može da ode sam da. u inostranstvo. Znači, pro, ja mislim da promeni se vaš pogled na svet, pomeni se vaš osjećaj šta možete i šta smete. Dakle, kad prođete to, a ja mislim da je to neka barijera da vi morate kažete e, ja sad ovo hoću, probaću, pa šta bude. Mm -hmm. e, kad vidite da to nije nešto strašno, a, druge odluke koje pravite u životu nisu toliko strašne. Pa tako i odluka kažete ja sad hoću se vratiti. Koja bi možda nekome bila ja, gde sad ovo, ali jednostavno a, sve te odluke kasnije mnogo lakše donosite, jednostavno vi ste na, na, na neki način hrabriji, pa možete kažete ja ovo hoću, znam šta su rizici i ne plašim se njih jednostavno. Mm -hmm. Tako. Koja je mana odlaska u inostranstvu? Pa vidite, sve ima je tako svoje prednosti, svoje prednosti i mane. Da. Imate mlade ljude koji se ne snađu tamo, koji odustanu. Pa da se vrate posle godinu dana. Da. A, imate, ne, imate, ajde kažem, možda što je mana u globalnom smislu da mnogi ostanu. Pa, mm -hmm. ajde kažem, ili im je mnogo teže da se vrate. Kod nas malo važi to, a, taj utisak da kad odeš ne bi trebalo da se vraćaš ili ako se vratiš onda možda nisi uspeo, zašto se ti sad vratio da si tamo propao i tako dalje. Znači uvek uh, to je nešto oko ljudi. Naravno uvek je ta nostalgija negde prisutna, ali tako ono što smo na početku rekli nije lako, tako otisnuti se, živeti sami, tako dalje. Uh -huh. Je li tamo teško kada se živi u inostranstvu financijski za jednog studenta? A, ni, znači, nije lako. Troškovi života, pogotovo u Evropi i Americi, su veći nego u Srbiji. A, Obično i ti univerziteti, koje su daleko veće a, nego kod nas. Sad postoje, naravno, stipendije. Ili, ili vam univerzitet oprosti školarinu ili dobijete neke stipendije. Stipendije da i naša vlada daju i strane strane vlade, strane organizacije, firme. Tako da nije lako morate da se snalazite za finansije. Nije lako ni roditeljima na tako početku je. i onda da ono što je možda opet dobra strana odlaska u inostranstvo to što uh, jedan džak, student ima odgovornost za da roditelja, ima dokaže da će da uči. Tako je. znači, jer daju tako i dižu kredite je. i ostale. Tako, to je to je nešto što što vidimo stalno. Dakle, to nije samo slučajno stranstvo ili domaće, obično kada je student primoran da plaća za školovanje, on mm -hmm. onda ima svest o tome koja je otprilike vrednost toga što da. to znači i njemu i njegove porodici i generalno se mnogo više trudi da ostvari te rezultate. Yes. To je kada nekog po džepu udariš, to je nesućeno pravilo, <laughs> kao i u saobraćaju i tako i na fakultetu. Reci mi ovu predrasudu što se tiče privatnih fakulteta. Da li je to predrasud ili je to istina? Da li je privatni fakultet gori od državnog danas? Ja bih rekao da je to jedna predrasuda koja je godinama, godinama građena. Ja mislim da je tu osnovni problem ili razlog nastanka te predrasude jeste što je Jedno vreme, donekle i sada, bilo malo te ne sve dozvoljeno. Dakle, kriterijumi koji, su, koji bi trebalo da važe za to koje su visokoškolske ustanove akreditovane nisu uh -huh. potpuno poštovani, pa smo imali, a delom i sada imamo neke institucije koje nemaju adekvatan prostor, nemaju adekvatne predavače, daju lažne diplome i tako dalje. I onda se u javnosti stekla neka slika da je to svuda slučaj sa privatnim univerzitetima što zapravo nije slučaj. Dakle, postoje u, tako, u svakom žitu ima kukolja, postoje oni koji su zaista loši i za koje možemo da kažemo da sve to što se priča donekle važi, mm -hmm. a postoje oni koji zaista ozbiljno i odgovorno shvate taj proces obrazovanja, koji ulažu puno u kvalitet i drže do kvaliteta. Dakle, na primjer, na instituciji gde sam ja ili, ili na departmanu koji ja vodim, mi izuzetno polažemo do kvaliteta. Nama je jako stalo da Studenti koji od nas izađu imaju znanje koje je upotrebljivo na tržištu rada. Dakle, vi ako pričate o tehničkom fakultetu gde mi učimo softversko inženjerstvo, informatiku i tako dalje. Dakle, nemoguće je da mi izbacimo nekoga na tržište rada ko nema adekvatno znanje, pa taj neće moći da se zaposli. A mi suprotno tome imamo slučaj da da se studenti već u četvrtoj godini malte ne većinom zapošljavili pre nego što su diplomirali i da imaju uspešne karijere i tako da. Da li je to možda doprinilo i to što su predavači, kao što si na primjer i ti završio u inostranstvu, pa je opet da. široki spektar tih saznanja i pristupa školovanja? Tako je, znači mi A Ono što je bitno kod visokog obrazovanja danas, kada se tehnologija brzo menja, jeste da bude fleksibilno. To znači da vi budete spremni da nastavne programe menjate. Dakle, ako ste učili jedan programski jezik, pa je on zastario, pojavljuje se neki drugi, dakle, da da jednostavno usvojite to i da krenete A ne, tako da, da učite. A ne da učenik, student, uči profesora. Tako je. Znači, to je, nažalost, da. To je, nažalost, nešto što se dešava i na globalnom nivou. Dakle, tako smo mi... Uh, ovaj uh, imamo da za sada nekih desetak profesora koji su svi ajde da kažem završili doktorirali u inostranstvu na prestižnim fakultetima radili neko vreme vratili se i to je jako važno da pogotovo u onom tehničkom polju imate profesore koji su se negde i profesionalno iskusili ako predajete inženjerske predmete kao što je softversko inženjerstvo Ok je da imate predavača koji su teoretski potkovani, ali ako imate neko koji je teoretski potkovan, još je prošao to iskustvo kroz firmu on zna šta su to ključna znanja i ključne veštine koje studentima da. A, treba da prenese. Onda druga stvar koja vam je važna u smislu fleksibilnosti jeste a, ne može univerzite da bude izolovano ostrvo koje ne razgovara sa posebno sa privredom koja ga okružuje. Ali je privreda da. a, glavni korisnik tog znanja koje mi prenosimo studentima. Baš dakle tamo... morate da imate saradnju sa firmama, morate da osluškujete šta je to što njima treba, treba. u procesu obrazovanja. Da, ne bude, dobro, učimo ono što mi neće ni trebati i onda mi je dosadno. Tako je, to je, to je, to je bačeno vreme za sve, ne, tako? tako? I gubitak ogroman i novca i vremena. A, dakle, mi se trudimo da napravimo te kooperacije sa, sa firmama, gde osluškujemo šta je to što bi oni voleli da mi predajemo, a a s druge strane obezbeđujemo praksu za naše studente da mogu da se okušaju, da vide kako to izgleda i obično kroz takav jedan model se studenti najlakše i zapošljavaju te firme sa kojima mi zapravo i sarađujemo. Mm -hmm. Hvala ti puno na ovom gostovanju i što si došao ovako rano da nam ovo predučiš, da ćeš ponovo kod nas, da pričamo još o nekim isto skrivenim temama koje su možda samo predrasude. Dakle, sa mnom je pričao Marko Tanasković, dekan Tehničkog fakulteta Univerziteta Singi i nadam se da ste saznali nešto novo u ovom razgovoru. Ostanite uz program Happy Televizije.